iznenada sa Novakom Đokovićem razmjene poklona i da se pozdrave. Ovaj susret, ja mislim da su oboje dugo čekali. Evo, ako može još jedna zajednička fotografija. Ovo ide u muzeju. To je nešto najljepše. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Što ste došli, hvala vam gospođo Petrović što ste vam ukazali veliko zadovoljstvo i čast. Hvala vam na lepim poklonima, ovo ću držati na posebnom mestu u svom domu i naravno kao veliku uspomenu nadam se da će i reket dobro da posluži. Šta reći o Draženu, on je ikona sporta u ovom regionu, on je neko ko je obeležio ne samo košarku već sport. Čovjek kojem su se svi divili, cela Amerika mu se divila, on je zaista ostavio dubok trag u srcima svih ljudi ovde i širom sveta, svi oni koji prate košarku i naravno sport generalno. Ja sam imao priliku da slušam nekoliko vaših intervjua i vašeg Ace takođe. I ono što je najveći utisak na mene ostavilo, to je ovaj dokumentarac Jednom braća. Ovaj koji je HBO radio, tako da to je nešto gde sam zapravo ja mogao još bolje da upoznam čitavu priču i kako se sve to izdešavalo i zaista, eto, čast mi je da stojim tu pored vas. Žalost, nikad nisam imao priliku sa Draženom da budem, ali ovaj, osjećam da je njegovo prisustvo ovde sa vama. Hvala vam puno što ste došli. Hvala.